finalnoj epizodi. Gospodin Savić, zovem iz policije u vezi vašeg sina Ratka. Pa zar niko ne primećuje da sam se ja promenila? Tebi jajkula ili zlatna ribica? Možda sam ranije bila krvoločna. Ti si težak falera. Pa si nestao poreski inspektor. Postoje mogućnost da je pitanju zločin, ali policija nema nikakve dokaze. Selim se. Kako to misliš? Nema šanse da idem kod gradonačelnika. Dobro, znam da si se petljala sa mojim ocem. Jesam, kad si ti bio u pelenama. Zovi Martina, ne mogu da ga dobijem. On je bio sada. Divno izgledaš. Otkud ti? Vratio sam se. Ti tvoj muž! Evo, tvoj muž, ajde, još jednom, gure. Možda si ti bio sa mnom od večera, šta si bio sa mnom? Ana, umokli mi se! Žene sa Dedinja. Subota, 21:10. Na prvoj.